Ja i dan danas vidim tu kolonu. Ja to kažem, to je moja kolona. Moji ranjenici, moji prijatelji, moja deca. A to, tu kolonu koju ja vidim, to je moja kolona koja ide. U toj koloni koračaju zajedno i živi i mrtvi. Nikad ih nisam delio. I ja verujem da svaki hirurg ima kolonu u kojoj su mrtvi, živi i koji ih ne deli. Potpuno jednaki.